Не могу ти гарантирам, знаеш да, ја уште дату ми нисам гадал, јас сам едноставно овај список узел и сам рао сам. Prvi trening je završen i naravno sve koji prate ovaj trening sigurno interesuje vaš prvi utisak. Pa dobro, vidi se da ova ekipa, ovoj ekipi treba samopouzdanje. Ja moram da se, što kažu, kroz mene treba da prođe svih 20 i 4-5 igrača koji su u smislu da ih dobro upoznam, prepoznam njihove vrline, njihove mane, da upoznam svakog pona osobe. Karaktere. Tako je, karaktere. Ali se na prvom treningu vidi da tu ima i vrednosti i kvalitetna. I naravno, potrebno nam je malo vremena da ovi momci dođu, što kažu, do damfa, da isprave neke greške, da se iskoriguju. Ja se nadam da možemo da očekujemo onako fine rezultate u budućnosti. Što bi vi treneri rekli, ima štof? Pa ja mislim da ovaj tim ima vrednosti i kvaliteta, samo treba nastaviti uporno raditi i zahtevati od tih igrača, jer zahtev je osnova savremenog fudbala, bez njega nema. Onaj ko bude istrpeo zahtev u timskom delovanju, u individualnom delovanju, taj će igrati i taj tim može da bude i pobednik. Znamo se mnogo dobro, znamo i vreme u kojem ste bili, znamo i igrače koje ste trenirali posle ovog prvog treninga. Jeste jači u sebi u odnosu dok ste putovali od Beograda ka Pirotu? Pa naravno, uvek čovjek kad izađe na teren, uvek očekuješ, uvek je problem kad ne poznaje čovjek ekipu i kad trener dolazi u nešto što je nepoznato, razmišlja šta će to zateći na tom prvom treningu. A onda kada se napravi taj prvi trening, onda je već znatno lakše jer vidi da ima tu i kvaliteta i individualnog i timskog i naravno samo treba strpljenja i upornog ponavljanja, rada i nadam se da će to sve doći na svoje mesto. Zapazili ste neke igrače već? Pa, ajde da. Neću o imenima, nego ovako po broju. Sigurno ima talentovanih igrača, ima igrača koji znaju da igraju fudbal, treba vratiti samopouzdanje i veru u njihovu sposobnost i oni sami da to shvate i onda će sami po sebi oni izlaziti na terenu kao ti igrači o kojima želimo da pričamo. Vreme će to učiniti kao najbolji naš saveznik. Neka se sreću. Hvala.